Dobar dan, dobrodošli u još jedan od mojih vlogova. Imam zamjerku od pre svega moje dva muškarca ovdje u kući koji mi pomažu oko ovog snimanja da se premalo obraćam muškarcima i da bez obzira na to što mene uglavnom žene prate i komentarišu ove moje vloge, da bi bio red da se malo obratim i muškarcima. Te stoga ćemo mi danas da pričamo o muško-ženskim odnosima, odnosno o tome šta biste vi, dečaci, trebali da znate o nama ženama, a da zapravo vrlo često imate zabludu i da zapravo nemate pojma, kao i o tome šta sam ja naučila do sada iz svog iskustva, šta mi žene nikako da naučimo muškarcima i stalno pravimo istu grešku u našim odnosima sa dotičnima. Dakle, dragi naši muškarci, prvo treba da znate da vas mi mnogo volimo i da moje lično mišljenje je da je svet mnogo zanimljiviji uz vaše postojanje. Imala sam skoro jednu priču sa mojom drugaricom i ja pitam, jel bi ti nekad bila muško? Ona kaže, molim da trpim još jednu ovakvu budalu u PMS-u kao što sam ja, nema šanse. Tako da, meni je drago što sam žena i dobro se osjećam u svom ženskom životu. Ali, moje iskustvo sa muškarcima je mislim, ne samo u intimnom i ljubavnom odnosu, nego i generalno ovako, je sljedeće. Muškarci su vrlo jednostavno biće, vrlo jednostavno evo, znači Igor, da. Koje ti je najluđe pitanje koje čovjek kaže? Molim te, objasni ženama da breskva je voće, a ne boja. Kajsija nije boja, nego je voćka. Dakle, muškarci su vrlo jednostavna bića, te shodno tome, prvo, ne možete od njih očekivati da vam čitaju misli i da rade nešto što ste vi zamislile u svojoj glavi, očekujući da oni to treba sami po sebi da znaju. Pre svega mislim na seksualni život, na ljubavni život, na dnevne obaveze. Naime, muškarci nemaju sposobnost da rade dve stvari istovremeno, što ne znači da su manje vredni ili sposobni, samo znači da su kada nešto rade fokusirani isključivo samo na jednu stvar. Šta to znači? To znači da kad vaš muž gleda televiziju ili piše poruku u telefonu kao moj muž sada, apsolutno neće čuti da mu vi kažete hoćeš molim te da pozoveš veterinara, na primjer, da dođe da pregleda mačku. Apsolutno neće čuti da ste mu rekli molim te iznesi smeće iz kuće, jer on se koncentrisao na samo jednu stvar, prosto muški mozak i muška priroda tako funkcioniše. Mislim da to dolazi još iz vremena praistorije, zato što nekako čini mi se u to vreme kada smo pravili prvobitnu plemensku, odnosno ljudsku zajednicu, muška obaveza mužjaka, je bila da izađe iz pećine, da lovi, da ulovi nešto, da se postara za to da ga to nešto ne pojede, da donese ulov kući i da čuva pećinu da niko ne uđe da ne pojede decu i žene. A ženke, odnosno žene, su imale mnogo obaveza. Kad mužjak izađe iz pećine da lovi i ništa drugo, žene su morale da se postaraju prvo za to da neko ne uđe u pećinu, da ih ne pobije i ne pojede. Drugo, morali su da se pobrinu za to da se vatra ne ugasi, jer kad se vatra ugasi, to znači da nema više života. Morali su da se pobrinu za tu sitnu decu, odnosno sitnu mladunčad. Morali su da se pobrinu da skuvaju ručak. Morali su da se pobrinu da pećina izgleda kako treba. E to, iz tog razloga, pa jeste, sam u pravu, šta? Da. Što je negde u našim biohemijskim procesima u ženskom mozgu razvilo mogućnost da dok vi telefonirate, možete da pratite seriju i istovremeno lakirate nokte. Muškarci to ne mogu. Ali su zato muškarci fantastični u rešavanju problema i obožavaju da rešavaju probleme. Te u tom smislu, kada ste u PMS-u i kada vam je život, kada ste sebi ružne, kada ste besne, kada ne znate zašto vas sve živo nervira i zašto vam prolaze trnci kroz kičmu, kao da bi nešto da vas pušta neku struju kroz vas. I kada onda počnete, ja sam odvratna i život je sranje i ova me na poslu nervira, ja hoću da dam otkaz i ovo sve, ubiću se.
Ja znam da to dolazi iz potrebe da vi svoje frustracije i svoje neraspoloženje i svoj bes i svoju trenutnu, trenutno nezadovoljstvo samo verbalno izbacite i posle 5 minuta ste ponovo spremne da budete srećne, lepe, zadovoljne, da imate seks. Muškarci padnu u stravičnu agoniju zato što ste vi izgovorili da hoćete da se ubijete, da ćete date otkaz i da je život sranje i da ste odvratne i koncentrišu se na to kako da vam pomognu, odnosno kako da reše sve jedan od tih problema. Jel tako je obojica ovako klikću glavu? Što će reći? Kada se obraćate muškarcu, pokušajte da ga naučite, odnosno da mu objasnite da u tom trenutku vi nemate problem, da je vaš problem potpuno iracionalan, da vi samo imate potrebu da tako malo vriskate i da malo to izbacite iz sebe i da je lek za sve vaše probleme u tom trenutku da vas on zagrli i da vam kaže da će biti sve okej. Okay. Kontam da se sve sad razumemo vrlo dobro i sad će muškarci koji odgledaju da bude fazonu, brate, što ti je problem kad će da ga reši ono jedan zagrljaj. Suština je da mi nemamo, da, mi suština nemamo problem. Mi samo želimo da se oslobodimo tog, što bi rekli, da izduvamo malo. Međutim, muškarac kada ima problem, on se ućuti, on beži od vas, neće da priča, ne može da kreše nikako, ne spava noću. I onda ga vi pitate 100 puta šta ti je, o čemu se radi. On kaže, ne, sve je okej, okay, ljubavi, sve u redu. Ne li reci mi šta ti je, vidim da nešto nije okej. Okay. Ne, sve je okej. Okay. I onda dolazi naša čuvena rečenica, ti mene više ne voliš, nešto nije u redu među nama, jel ti imaš drugu? I tako te pore, obojica se pozvonova. Suština je sledeća. Muškarci kada imaju problem, njihov problem je najčešće vrlo realan i najčešće muškarcima treba mir, tišina i da se potpuno osame, jer njihovo verbalizovanje problema za njih znači istovremeno i banalizovanje tog problema. Žene kada verbalizuju svoj problem, napola ga i reše, zato što se prvo oslobode tog nekog stresa koji taj problem donosi, a onda kasnije, ako je taj problem realan, onda krenu i na njegovo rešavanje. Međutim, muškarac, kada ga verbalno izgovori, naročito vama, svoje ženi, prvo ima utisak da vas opterećuje, i da vas opterećuje nečim što vi ne možete da rešite. Drugo, ima utisak da svoj problem banalizuje, odnosno da ga minimizira, odnosno da se malo i ponizi pred vama prikazujući vam svoj problem. Prema tome, pokušajte da u tom trenutku malo muškarca ostavite stvarno na miru, a kad vidite već da je toliko zabrazdio da ne zna gdje će kuće, e onda ga ovako prodrmajte i kažete, slušaj, mamlaze, jedan sedi ovde, i daj da porazgovaramo koji je problem. Pa ne, ja tebi ne mogu da pomognem. Sve u redu, ne treba ni da ti pomognem. Samo mi reci, možda moj pogled na tvoj problem će tebi da da neki drugi uvid u celu stvar. Možda ćeš shvatiti da to uopšte nije tako ozbiljno. Možda ćeš shvatiti da postoji neka druga rešenja, ne samo ona koja ti motaš po glavi. Znači, nikako ne ulazite emotivno u njegov problem. Jer kada uđete emotivno u problem muškarca, njih emocije zbunjuju. Njima su emocije isključivo rezervisane za spavaću sobu, eventualno ponekad za neki tužni film i za decu. I naravno za sport kada gubi Zvezda ili Partizan, znači to je to. Ali emocije oni ne uvlače u posao i zato ne pristupajte njihovim problemima emotivno. Za razliku od žena koje su u svemu emotivne, muškarci nisu emotivni u svemu. Muškarci vrlo selektivno ubacuju emocije u neke od segmenta svog života. Prema tome, fucking ostavite ga malo na miru, pustite ga da kad dođe s posla da ovako boljuju televizor i da šalta kanale bez ikakvog reda, pustite ga da malo ćuti, pustite ga, aman pustite ga, ne može on stalno da blebeće, jer verovatno ako radi posao neki gde komunicira sa mnogo ljudi u toku dana, ima potrebu kad dođe kući da malo ćuti, da malo izduva, pa da onda sedne prvo da jede ko čovek, pa tek onda da vam pristupi da kaže, brate, ovo da... I u suštini mislim da muškarci se vrlo teško otvaraju ženama da im objašnjavaju svoje probleme, jer nekako muškarci su, po prirodi stvari, bi trebali da budu
stub jedne kuće, čvrst stub, oslonac i tako dalje. I onda njima malo imaju utisak kada o svom problemima, o svojim slabostima progovore, da zapravo sebe stavljaju malo potčinjeniji i malo lošiji položaj u odnosu na vas. Što mislim da je malo bez veze. I vi biste, momci, mogli malo da shvatite da je 21. vek i da delimo sve probleme, da danas mi kao žene ne moramo samo da kuvamo i da vodimo račun o deci, nego imamo i neke organizacione sposobnosti, neke su žene direktorke raznih firmi, pa možda mogu da vam pomognu na drugi način. Iz tog razloga ja vrlo često govorim da nas je emancipacija mnogo više koštala nego što nam je donela nama ženama, da je bio ipak jednostavniji život kada smo samo morale da budemo lepe, pametne, da držimo decu i kuću u redu, da čeka ručak, a da, da muškarac bude skoncentrisan na to da zarađuje novac, a da mi raspoređujemo taj novac gde on treba da stoji. Emancipacija nas je malo, kako bih rekla, malo nas je i muškila, malo smo postale i naporne, malo smo nervozne više nego što treba, malo više očekujemo. Opet, s druge strane, vremena su se toliko promenila da i muškarci više očekuju od nas. Danas muškarci očekuju da ti imaš posao i da radiš i da istovremeno kuvaš ručak i da istovremeno umeš da ispeglaš veš i da istovremeno kuća bude besprekorno čista i da deca znaju sve pesmice na pamet, da imaju petice u školi. To je za ostalo... I da si doterana. Kako i da? I da si doterana. I da si još doterana, i da si uvek raspoložena za seks i da sve tako to nekako funkcioniše. Ne, mislim da ni muškarci ne shvataju da imamo mnogo tereta na svojim leđima. Da to baš nije lako i da ne možemo biti najbolji u svemu. Prema tome, ne morate ni biti najbolji u svemu. Ja u svojoj kući kuvam kad imam vremena i kad mi se kuva. Kad nemam vremena i kad mi se neko u fazonu sam, izvadite iz frižidera šta ima i stavite na sto pa jedite. Ili zovemo potrčka pa nek donese nešto. Znam da finansijski to ne može svako sebi da priušti, ali onda makar... nemojte kuvati preko volje, jer kada kuvate preko volje, nekako i to jelo ima drugačiji, mljutaviji ukus. I nekako niko ne jede sa zadovoljstvom. Ja ipak volim da jedem sa zadovoljstvom i da delim svoj obrok sa svojom porodicom uz veliko zadovoljstvo. E, dolazimo do one priče. Kuvanje. Čini mi se da danas žena koja ima platu više od 40.000 dinara toliko se emancipovala da smatra da ne treba više da uđe u kuhinju i da skuva ručak svojoj porodici. Jer, Bože moj, to je, mislim, za neke domaćice. Ja sam ipak poslana žena i ja ipak ne mogu da kuvam. Ajde, razjasnimo jednu stvar. Ko drži kašiku? Ko vas hrani? Taj drži i moć. U prenosenom značenju. Ako kuvate svojoj porodici, vi ste ujedno i ta neka koja drži porodicu na okupu i drži je u svojim rukama. To što vi ubacite od svoje energije u ono što skuvate, drži porodicu u jednom određenom raspoloženju. Kuvanje je bitno i beskrajno je, može da bude i zavodljivo i seksi i može da bude i kreativno. Ne mora da se kuva svaki put samo nešto što mora da se krčka 15 sati na šporetu, pa vi morate da stojite tu nešto uz taj šporet satima. Možete nekad da ispržite jaja svojoj familiji, pa je to opet dovoljno. Važno je da muškarac osjeća da i dalje je on taj neka bitna osoba u vašem životu kojoj ćete se vi posvetiti toliko da ustanete, da stanete za šporet i da mu nešto napravite, skuvate. Moj muž voli da kaže da na našem prvom susretu, koji je uključivo i ludi seks, ja sam mu skuvala neki obrok i da sam ga zamađila tim prvim obrokom, ne znam što god mu to značilo. Ali on i dan danas voli najviše da jede kod kuće i u fazonu je ti bolje kuvaš i bolje je hrana kod nas kući nego u bilo kom restoranu. Pre neko večer smo bili kod jedne prijateljice koja je izuzetno uspešna i bogata žena. Bili smo na večeri, ona kuva kao profesionalni šef. I u fazonu je, pazite, žena koja zaista mnogo zarađuje, jedna od najbogatijih žena u Srbiji. I u fazonu je, ne, ja kuvam svoje familije. Ja sam mama ovoj svojoj deci i žena svom mužu. I u svakom trenutku, ja sam šef kuhinje.
Jer ja kad sam šef kuhinje, ja sam i šef porodice. Kako god to vama da zvuči banalno i besmisleno, zapravo je suštinski tako. Tako da znate da i bogate i izuzetno bogate žene kuvaju zato što žele da budu posvećene svojoj porodici. Ne uvek, ali kad imate vremena, stanite, vrate, za taj šporet. Kuvanje nije ništa naporno, nije nikakšta dramatično. Imate sad na tim internetima tako lagane recepte da napravite obrok za pola sata. Danas je na kraju krajeva sve toliko dostupno da zaista to neko povrće sa mesom na taj kineski, odnosno azijski način, za pola sata vam treba da ga spremite. Nije to tako teško, se potrudite za svoju porodicu. Želim vam da pričate sa svojim partnerom, mislim i muškarci i žene. Vama, momcima, mogu da kažem samo jednu stvar. Žene su užasno komplikovane. Ja vam nikad ne bih bila u koži. Ali, verujte mi, toliko je divno biti žena i toliko je supersonično biti žena. Sve ono što nama naš život pruža kao razna ženska zadovoljstva, vi ne možete ni da spoznate, ono ni deliće toga. A opet, s druge strane, vaš život je skoncentrisan na odgovornosti, na jasne puteve, jasne uspehe. Kod nas je sve to malo, kako bih rekla, u vazduhu i malo smo sve tako. Prema tome, uvažavajte naše PMS-ove i naše čudesne raspoloženje i prestanite da budete vazbeno, koji ti đavo, šta mi kenjaš, non stop, stalno me kritikuješ. Ne kritikujemo vas mi stalno. Ako vam damo neku zamerku na ponašanje, na ono što radite, to ne znači da je to kritika. To je možda naša želja da vam pomognemo i da vam kažemo šta biste mogli da promenite da bi naš odnos bio bolji i kvalitetniji. Jer da, nama je užasno teško udovoljiti. Da, tako je. Mnogo nam je teško udovoljiti. Ja vam se divim što uopšte uspevate i što se neki od vas trude. Mnogi se ne trude uopšte. Ali onima koji se trude i žele da udovolje svojim partnerkama, želim puno sreće, jer to je zaista težak zadatak, ali se na kraju stvarno isplati. Mnogo se isplati, zato što srećna žena, žena koja je zadovoljna, koja je zadovoljena, je najbolji partner na svetu. Za razliku od one koju napravite kučkom, jer podgrevate njena nezadovoljstva, njene nesigurnosti, sve ono što njoj smeta, vi još dodajete. Kao, mogla bi malo smršaš. What the fuck, jesi ti bre normalan, brate? Što bi mogla smrša? Mogu bi ti da popraviš tu četvorku gore levo ili da staviš implant jer ga nemaš. Mislim, hello. Čini mi se da su žene mnogo spremnije na kompromise i da u tim kompromisima nekako malo više trpe nego što bi trebalo. A s druge strane, muškarci su skloni da imaju taj stav: šta te boli uvo, gde sam ja danas bio, brate? Nećeš ti mene da jašeš, bre. Šta te boli uvo, sad ja dolazim s vrata, sad kao, gde si bio? Bije, šta te boli, šta sad kao, sad ti to mene kontrolišeš? Ne radi se o tome da vas mi kontrolišem. Bar većina žena ne. Radi se o tome da ja želim sa svojim partnerom da podelim svaki trenutak koji mi nismo proveli zajedno. Jer ja ću tebi isto reći gde sam ja bila, koju sam drugaricu videla, kakve sam cipila videla na njoj, bože, kakva imala frizuru, kakva je bila našminkana. Znam da vas to ne zanima i da vam je to dosadno, ali kao, pravite se da slušate. A s druge strane, podelite sa nama šta ste radili tog dana. Jer je to lepo. Lepo je deliti svoje vreme, svoja zapažanja sa nekim kome je stalo da vas sluša. Jer kad imate partnerku koja vas sluša i koja ceni to što vi pričate, i vi ćete se bolje osjećati u svojoj koži. Dakle, kad vas žene pitaju gde si bio, ne znači da želite kontroliši telefon, da vidi s kim si se dopisivao i da li si nešto ono se švalerisao. Znači da želi da te pita kako si proveo svoj dan. Jer je to za nas mnogo važno. Za nas žene mnogo važno da te stvari podelimo sa vama. Kao što je važno da vam kažemo gde smo bili i šta smo videli. Vrlo česta zamerka muškaraca je čuveno, nije mi ništa. Stvarno, žene, aj prerastite to. Mislim, te naše, šta ti ljubi? Nije mi ništa.
Kad mu kažeš da ti nije ništa, neće te više pitati. Znači, tvoja će ljutnja da se nastavi, to će da preraste iz neke banalnosti u neku, u našim glavama to se razvije u potpuni haos. Znači, prestanite da se igrate nadurene male devojčice. Jer to je zanimljivo dok ste zaljubljeni, kad uđete u ozbiljnu vezu, muškarcima u jednom trenutku dođe do ovde. Jer nema više strpljenja da te piti i da gleda malu nadurnu devojčicu koja je stalno nečim nezadovoljna, a man recimo, brate, aj nemoj da ostavljaš te čarape tu tako, stvarno me to nervira. I ako vas muškarac stvarno voli i ako mu to na neki normalan ljudski način kažete, poslušat će vas on. I stvarno neće da ostavlja te čarape tu i potrudit će se da ih ne ostavi, pa i kad ih ostavi samo ga pa se reci, e, ljubavi, čarape. I to je to. Kao što moj muž ne ume da skonta sam da treba da se baci smeće, jer muškarci takve stvari ne vide, ne vide da se to ne vide. Ja sam bila u jednom fazonu, ok, pustit ću da im dokle će se nakuplja ovo u kući. Ali onda meni kaže, e, ja sam muškarac, ja nemam nikakav problem da uradim nešto kad mi kažeš. Recite mu jasno i glasno, uradi danas to i to, ali nemojte mu reći to dok bulje ovako u telefon ili dok gleda utakmicu ili dok nešto radi. Recite mu to onda kad vas gleda u oči i sluša samo vas, jer u suprotnom neće vas čuti i imat ćete frustraciju što ste vi njemu rekle, on tebe toliko ne poštuje da neće ti da uradi to što si mu rekao. Znači, eto, samo smo zagrebali temu. Ako uopšte imate neke konkretne pitanje na ovu temu, pitajte, ja ću vam reći kakvo ja iskustvo imam sa tim. Ako imate vi neka iskustva, postavite pitanje ili napišite dole kakva imate iskustva. Subscribeujte se, pitajte šta želite. I ako baš želite da nešto naučite, pogledajte, ima tih fantastičnih nekih filmića na YouTube-u. Jedan od njih koje sam gledala zove se Tale of Two Brains, odnosno priča o dva mozga. Probajte, fantastično je čovjek objasnio zašto smo toliko različiti, zašto se ne razumemo i šta bi moglo da nam pomogne da se razumemo. Kad primenite to u praksi, mnogo vam bude život lakši i jednima i drugima. Ćao mačići!